Dobro vam veče, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Izoštreno. Vidovdan je i nekako kod Srba čini se da nema veće svetinje od ovog dana. E sad, kako god gledali na situaciju, nekada sada bili nacionalno orijentisani, bili, ne znam, proevropski, američki, proruski, kako god, orijentisani Vidovdan je i događaj još od onog Vidovdana 1389. nekako čini se da je sav nacionalni identitet prosto utkan u taj jedan datum i ne samo jedan datum, već i u teritoriju koja se zove Kosovo i Metohija. Današnje obeležavanje Vidovdana drugačije od svih dosadašnjih u poslednjih koliko 20-30 godina. Prilagođeno, kažu, situaciji iz bezbedonosnih razloga, prvi put pomen stradalim kosovskim junacima, dakle od kosovskog boja pa novamo, nije održana Gazimestanu, već u Gračanici. Čini mi se i da je prvi put održana državna ceremonija van teritorije Kosova i Metohije, ona je bila u Kruševcu. Ljudi je bilo i na Gazimestanu, ljudi je bilo i u Gračanici i sad, naravno, šta znači to u ovim današnjim prilikama i uslovima, šta znači ovo drugačije obeležavanje, kažem, dana i datuma koji je negde duboko utkan u nacionalni srpski identitet i uopšte šta znači ova nova postavka stvari, ako je nova postavka stvari. O tome i još nekim drugim temama večeras sa Danijelom Dašićem, analitičarem. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Pa ajde da krenemo od Vidovdana. Nekako mi jesmo narod koji se vezuje za mitove. I kosovski boj, ta 1389. godina, mi smo zaista mitski, kako god, nacionalno, verski, sa pravom ili ne, ali izuzetno vezani za taj datum. I nekako od tada pa nadalje su se nekako sve neke velike stvari dešavale na Vidovdan. Pa jeste, mislim, ovaj Vidovdan možda baš po toj svoji, po načinu kako ga ove godine obeležavamo i pokazuje koliko je sve promenjeno i koliko je drugačije od onoga što vidimo na televiziji i što čujemo od političara. Mislim, najžalije od svega je što Vidovdan, odnosno ta velika bitka, jeste nešto što bi trebalo da bude na ponos i na slavu, pogotovo tim junacima, ali nažalost političari su toliko puta zloupotrebili to, tako da ta gramofonska ploča se toliko izlizala da evo sad je preskočila i umesto na Gazimestanu mi smo imali Gračanici, umesto na Kosovu i Metohiji obeležavanje, mi smo imali u Kruševcu. Znači, jednostavno tamo šema nacionalistička koju su, nažalost, koristili umesto... To je jedna razlika između patriotizma i nacionalizma. Patriota voli svoj narod, ali ne mrzi druge. Nažalost, nas već dugi niz godina uče ne samo da volimo naš narod, nego da mrzimo sve druge narode. I meni je baš čudno što nije bilo nikakve zvanične državne proslave, pogotovo to što ajde kao bezbedonosni, jer prema onim fotografijama koje sam ja barem od nekih mojih prijatelja uspio da vidim ni na društvenim mrežama, tamo je bio veliki broj Srba koji su obeležili današnji dan baš na Gazimestanu i koliko ja vidim ili koliko pratim i da kažem te uticajnije realne portale na Kosovu i Metohiji, nije bilo nikakvih problema. Znači, vrlo je indikativno i čudno taj strah da će se nešto desiti. Sad, da li je to već vlast ušla u toliku paranoju da se plaši svega svačeg ili možda da izmišlja strahove da bi nastavila da upravlja na mitu. I prošli put smo pričali o tome. Kosovski mit toliko je dugo korišćen da ljudima skrene pažnju sa pravih stvari, da ja mislim da je stvarno već postao, nažalost, otići će onu drugu krajnost, da ljudi više neće ni hteti ni želeti da na današnji dan odaju počast tim hrabrim ljudima koji su uradili to što su uradili tada. Tako da sve zbog opet političara koji
eto, non stop, mislim, šta god da su radio, ne, a Kosovo. A Kosovo, mislim, hajde da pričamo o realnosti i da, eto, svako pomisli da nema, eto, hajde da obrišemo Kosovo kao temu. O čemu da li je moguće da obrisati Kosovo kao temu? I ne samo u ovoj postavci stvari, o kojoj ćemo, eto, malo kasnije, trenutnoj postavci stvari i dešavanjima na Kosovo i Metohiji, da li je uopšte moguće obrisati Kosovo kao temu? Jer i ranijih godina kada su bila obeležavanja Vidovdanska i pomen kosovskim junacima, nije se održavao pomen samo junacima iz 1389. Održavao se pomen junacima iz 98. iz 99. i nekako su te rane još uvek sveže i nekako se eto tim pomenom, parastosom, tom državnom ceremonijom na neki poseban način, čini mi se, odavala počasti tim ljudima. Prosto obrisati sve to je malo nemoguće. E sad, druga stvar je ako se to zloupotrebi na neki potpuno drugačiji način. Pa sve zavisi od političara. Ako se vratimo, znači, političari, politika, izabrani ljudi bi trebali da rade sve da bi ova država išla u najboljem mogućem smeru i ka prosperitetu. Da su ovi naši političari bili na vlasti, evo sad hipotetički u Francuskoj i u Nemačkoj posle Drugog svetskog rata, Nemci i Francuzi bi dan danas ubijali jedni drugi i mrzeli biste i držali bi zatvorene granice. A oni su uspeli 10 godina nakon završetka rata da potpišu prvi međunarodni sporazum. Kada kažete naši, mislite na balkanske političare generalno? Da, na balkanske generalno. Oni su svi isti. Mislim, nemojte da se lažemo i Kurtiju i našem predsjedniku izuzetno odgovara ova situacija. Znači, oni, kad ne bi pravili tenziju u tom delu, onda bi narod ih pitao, dobro, a šta ćemo s platama, šta ćemo da je, evo, nigde 6 meseci se niko ne hvali BDP-om, zato što je BDP u padu. Niko ne priča o drugim stvarima, da nama stiže 5,5 milijardi evra naplate kredita ove godine. Mnogo toga, nama su svi parametri industrijske proizvodnje u katastrofalnom padu. I sad, da ne bi pitali to, pričamo o Kosovu kao i uvek. Znači, treba pričati o Kosovu, ali treba pričati o Kosovu i obeležavati ga kada su datumi i kada to treba raditi. Ne smemo mi da potrošimo ceo život. Mi smo potrošili od 99. u stvari još od 90. 89. od onog čuvenog Miloševićevog. Mi smo potrošili grdne godine na mitove i deca odrastaju uz bajke i pričaju im se bajke pred spavanje, ali jednog trenutka i deca moraju da odrastu i da shvate kakav je život, da preuzmu odgovornost i da krenu da rade dalje. Znači, opet, sve je do nas. Niko nama ne brani da mi poštujemo, naprotiv, jer to jeste jedan izuzetno važan i bitan deo naše istorije, ali ne treba se time opterećivati. Jasno, ali evo, kada kažemo da počeli smo s tim da eto danas nije održana ceremonija iz bezbedonosnih razloga na mestu gde je trebala da bude i gde je uvek bila. Kada govorimo o tim bezbedonosnim rizicima zapravo, ajde malo da proanaliziramo šta se to dešava u ovo zadnje vreme. Sva ta hapšenja na Kosovu, hapšenja Srba, zašto, kako, hapšenje kosovskih policajaca koji su ušli na teritoriju Srbije, pa puštanje njih kao znak dobre volje, pa opet nastavljanje hapšenja. Prvo, zbog čega su ti ljudi, ti Srbi na Kosovu i Metohiji hapšeni? Pa to je ta igra između Kurtija i Vučića. Ja mislim da to je tačno jedna vrsta koordinacije bez razložnih poteza, čije je jedini cilj da izazove strah. Ja imam tamo rodbinu i znam dosta ljudi. Svi se plaše, a kad ih pitate čega se plaše, niko od njih nema agresivan pristup da oni hoće nekog da napadnu, ali se plaše da onaj drugi će možda njih da napadne. To je ta paranoja koju su nam političari usadili da mi sad de facto mrzimo. Dobro, ali hapšenja su realna. Pa da, hapšenja su, ali vi sad imate... Ja samo nisam čula ili je meni promaklo objašnjenje tih hapšenja. Objašnjenje je bilo da su to neki ljudi koji su, barem po njihovim nekim optužnicama ili šta su već radili, su bacali nešto na tu policiju, na vojsku. I sad, to su, s te strane gledano, legitimno objašnjenje. Kao i što ovde, kad neko napadne policiju ili napadne vojsku ili napravi neko krivično delo, on se uhapsi. E sad, pitanje je
da li je baš sve ispod te izjave tačno. I nama je najveći problem što mi apsolutno nemamo nikakvu komunikaciju sa ljudima koji upravljaju Kosovom. Možda ih zovemo kako god hoćemo, ali de facto Kosovom Srbija ne upravlja ni na koji način. I mi s tim ljudima moramo da pričamo ne zbog toga da se sad durimo. Vi ste nam uzeli Kosovo, neće da pričamo sa ovo, nego mi moramo s tim ljudima pričamo zato što tamo i dalje žive naši ljudi. Mi ako prestanemo da pričamo s tim ljudima, da imamo zdravu komunikaciju, mi ćemo imati ovakvu situaciju da hapse i da ti čak zbog toga što nemaš nikakvu vrstu komunikacije s tim ljudima, ti ne smiješ da pitaš zašto su hapšeni i šta se desilo. I onda se dešavaju druge. Mislim, meni je ona priča, ona tri kosovska diverzanta koji su spremali ne znam šta. Mislim, ono su sredovečni ljudi mojih godina koji su tamo ili su zalutali ili su šta god. Da je od njih neka opasnost, teško mogu da poverujem, ali opet, to su te igre, igrice, jer se često dešava na... Ja dok sam bio u vojsci, dešavalo se da jedna granična patrola jedne vojske pređe u onu drugu, ovih privedu, uzmu im podatke i vrate ih natrag. To je normalna stvar, mislim, ajde sad postoje ti GPS koordinate i sve to, ta tehnika, ali tada dešava se, ljudi zalutaju, šuma je to, znači, skoro cela naša granica sa Kosovom je, odnosno administrativna linija, je šuma. Znači, dešava se ljudi. Evo i mi se izgubimo kad negdje idemo, a kamoli takvi. Nisu ono uopšte bili nikakvi specijalci, nisu, mislim, kad ih pogledate, vidite i u kakvom su stanju, da li su buckasti ili su mišićevi, koliko godine imaju. Ali opet, sve se svodi na dijalog. Mi smo u ovoj zemlji zaboravili. Znači, i to što najgore, mi idemo u krajnjost. Vlast je totalno prestala da priča i sa narodom, i sa komšijama. Znači, jednostavno, imamo neku formu komunikacije preko saopštenja. Umesto, recimo, kad su uhapsili te albanske carinike ili graničar ili šta god da su, ili diverzanti, normalna stvar bi trebala da bude da se oni negde privedu, stave se i onda se obavesti druga strana, pozovu se njihovi predstavnici i pokuša se da se dođe do nekog realnog objašnjenja. Pa čak između Severne i Južne Koreje ne postoje ovakvi ekscesi koje su zemlje zvanično u ratu, da ne pričamo o nekim drugim slučajima. Ovo je stvarno, znači, dovodimo našu spoljnu politiku i način rada na nivo nekih filmova, akcionih, reality showa, gde je mnogo bitno ko će prvi da izađe i da neku teoriju, zavere ili informaciju pusti, onda se drži toga. Ja sam se kao, prva vest je bila onako baš da uplaši ljude. Tri albanska terorista ili, ne znam, diverzanta uhvaćeni duboko u teritoriji Srbije. Onda treba čitati sledeće tri strane da vidite da su oni uhapšeni 1,1 kilometar unutar teritorije Srbije. Jasno. Šta je, u javnosti se ovih dana stvara slika, namerno kažem stvara, ko je stvara i zašto je stvara. Dakle, da Aljbin Kurti radi protivno instrukcijama Evropske unije, NATO-a, da oni čak traže od njega priznavanje zajednice srpskih opština, da on neće. Stiče se sada utisak da on sad tu nešto kao postaje vrlo moćan kad može tako da se okrene onima koji su mu zapravo i nalogodavci. Šta je tu prava slika? Pa mislim da Aljbin Kurti je u suštini jedan velika... I kakva je to igranka, jer već smo odavno ustanovili da sve što se dešava... Pa on izgleda čovek o kome nemaju ništa, čime bi mogli da ga ucenjuju ili da ga pritisnu. I shodno tome, on čovek ima neke svoje svetonazore, način rada. Jako je tačna ona priča da su hteli da ga pusti iz zatvora, ne znam, 5-6 meseci ranije, on čovjek nije hteo, on je tu i on pričao, ja sam tu politički, ja ću da odslužim. Znači, on čovjek ima nešto svoje i on definitivno nije političar u ovom smislu kakvi su današnji političari, da u suštini sve može da se dogovori. I mislim da sa te strane... Postoji u jednoj takvoj, pa ajde recimo i neka je samozvana i takozvana
kako god država Kosovo da postoji neko ko može da ima takav legitimitet da, recimo, ako zaista postoje pritisci od strane Evropske unije ili Amerike, izgleda da je on... Kako je moguće da može da... Da on ima to, da ne mogu da mu, recimo, Hašim Tači, čim je malo počeo da duvu pogrešnu sviralu, završi u Hagu. Ne bi me čudilo da i ovi ostali igrači i sa naše i sa kosovske strane, ukoliko neko od njih počne da malo drugačije priča, da će se odjedan put okrenuti ćurak i kao što je Milošević od 97. od Faktora mira i stabilnosti postao balkanski koljač ili kako beše. Sve je to moguće. Znači, imajući pogotovo u vidu iskustvo i istoriju i naših radikala, šta su sve radili po Bosni i po Hrvatskoj, i šta su sve radili pripadnici te kosovske slobodilačke armije, kako se oni zovu, ne bi me čudilo da postoje tačno dosijeje o svakom od njih i da to služi za neku vrstu ubeđivanja da urade ono što je opšti interes. I sad, Zapad definitivno smatra da ova završna nagodba onoga što smo još 2015. dobili, a još uvek nemamo, ta zajednica srpskih opština, za uzvrat to priznavanje, bez potpisivanja bilo čega ili šta god, kako bi god to nazvali, bi trebalo da donese neku vrstu stabilnosti i mira nekih, eto već koliko ima od 99. do danas, skoro će biti... Zašto Albin Kurti neće zajednicu srpskih opština, ako smo već pričali, svima je jasno da to ne bi bila nova Republika Srpska, ona ne bi imala nikakvu formalno pravnu vlast, ne bi mogla da utiče ni na kakve odluke, zašto je neće, zašto je ne dozvoljava. Mislim da on, s jedne strane, prvo ne razume šta bi dao time i šta bi dozvolio, s jedne strane, jer on stalno gleda onu jedan deo koji se odnosi da je to zajednica opština koje imaju jednu naciju u većini. I on gleda ustav Kosova koji kaže da to nešto nije moguće. I on samo traži da se, koliko se ne razume, da se to izbaci iz cele te priče. To je jedan deo gde on apsolutno, moram da kažem pravno formalno, ima pravo. Kao što svi analitičari tvrde da niko nije ni branio Srbima da još 2015. naprave zajednicu srpskih opština na taj način. Znači, samo da u tom preambul ili kako god piše da je to zajednica srpskih opština, jer je to po kosovskom ustavu, oni imaju pravo da se opštine između sebe udružuju po razno raznim osnovama. Sad je to toliko postalo bitno da su se svi uhvatili za to da li je zajednica srpskih ili srpsko-hrvatsko, mađarsko-albanskih ili kako god već, i da su od toga napravili celu smetnju. Druga stvar je što je on celu njegovu predizbornu kampanju zasnivao na tome. I to su ta, jedan je pravno-formalno realni, drugi je više politički i on očito zbog nekih budućih izbora ne želi da... Mada vidim da je već prvi nivo ozbiljnih upozorenja stigao, najave ozbiljnih sankcija za Kosovo, ograničavanja velikog broja, da kažem, olakšica i mogućnosti koje bi bile dobre za građane Kosova. Pri tome mislim i na Albance, i na Srbe, i na sve ostale koji žive tamo. Ukoliko se ne formira zajednica. Tačno, ukoliko se ne dogovore. Oni idu generalno, oni traže jednu i drugu stvar. Sada je otprilike, mi smo se šalili, slična priča je bila između Tuđmana i Miloševića 90-ih. Znači, dovedu ih negde i sad Tuđman sve kaže, sve prihvatam. Milošević kaže, ma ništa, ne potpisujem, ne dolazi tu u obzir. I onda ni jedan ni drugi ne urade ništa, ali slobodno dobiju batine. Tako da sad imamo tu igru gde je naš predsednik vrlo kooperativan i na sve kao pristaje, a nijedan ni drugi ne rade ništa. I to je već počelo malo da ide na živce ovim uticajnim i stigla su vrlo ozbiljna upozorenja, pogotovo Kurtiju, ali koliko vidim ovaj zadnji Eskobarov intervju sa njima dvojicom je došao do toga da on je barem rekao da
je Vučić sve što smo rekao, on je prihvatio. I ono prihvatio bez mogućnosti bilo kakvog odbijanja u budućnosti. E sad ostaje se se vidi samo šta će biti. Ali opet, to je posao političara da postoje ljudi koji za svaki problem nađu rešenje i postoje ljudi koji za svako rešenje imaju problem. Nažalost, naša i kosovska vlast spadaju u ovu drugu. Da li bi bile stvari drugačije? Evo sada se ponovo traže se izbori na Kosovu, pa izbori na severu Kosova, pa oni isti izbori na koji su Srbi pozivani da ne izađu, pa nisu ni izašli, pa su postavljeni albanski, odnosno gradonačelnici albanske nacionalnosti. Pa su i ti isti naši Srbi dole bunili protiv njih, pa sada danas čujem izjavu da je moguće ponoviti izbore ako se napiše peticija koju će potpisati 20% biračkog tela. Da, po ustavu. Po ustavu, da. Pa to je opet ta igra. Znači, evo, ako se samo vratimo malo unatrag, izbori koji su imali slab odziv u Srbiji, nikom nisu smetali, bili su potpuno legitimni za vreme korone, uz milione pravilnosti. Zapad će priznati svake izbore, jer makar jedan čovjek izašao. I to je nešto što oni, to je njihovo. Zato su oni priznali ove izbore kosovske. E sad, što je neko ko je pozvao Srbe da ne izlaze na te izbore, sad tvrdi da ih nije pozvao i kaže izađite sada, to je već druga priča. Ali opet, to su te političke igre koje nama troše vreme. Mi ne možemo, nama je to Kosovo postalo, problem Kosova je postao kamen oko vrata koji sprečava bilo kakvo napredovanje. Ili čak vi ne možete 100% svog razmišljanja svakog dana da svodite na rešavanje problema Kosova. Morate da mislite o drugim stvarima. Mi trošimo vreme i trošimo naše resurse na rešavanje nečega što je, moram da kažem, već rešeno. Jasno, ali mora da dobije neki formalno pravni oblik kako god. Sad mi možemo da ga ne priznamo i možemo da kažemo da će u sledećih 150 godina da napravimo državnu strategiju da jednog dana opet bude deo Srbije i to je potpuno legitimno. Ali mi večno šlajfujemo u mestu oko nekih stvari koje, jer su nam mnogo bitnije te političke fraze, da li neko nešto prihvatio, da li potpisao, da li je priznao, da li nije, od realnosti. A realnost je takva. Mislim, mi smo 2012. si mogao da odeš na Kosovo, kad god oćeš, da nemaš granicu, ceo deo severno od Ibra je bio potpuno integrisan u sistem Republike Srbije, od zdravstva, policije, svega, sem vojske, naravno, to nismo mogli da imamo tamo, zdravstvo, obrazovanje, finansije, mobilne telefonije, energetika. Mi sada ništa više od toga nemamo. Mi ništa više ne kontrolišemo. Ovo sad sa ovim albanskim gradonačelnicima je bila zadnja stavka gde mislim da su konačno i ljudi na Kosovu shvatili da su ih lagali. I da su i oni došli u situaciju da više stvarno nemaju ništa. Negde sam danas čula, pošto je mnogo analiza, mnogo teorija, da neko poređenje sa pojasom Gaze. Koliko je to? Ne bi ja išao tamo, jer ako pogledamo kada je formiran Izrael, teritorija koje su kontrolisali Palestinci. Ko bi tu bio Izrael, ko Palestina i šta bi bio taj pojas Gaze kada primenjamo na našem? Pa jedino da mi budemo Izraelci, ali mislim da je to malo teže u ovom slučaju, jer ako se vratimo na formiranje države Izrael, ona je od tada do danas, ja mislim, preuzela skoro kompletnu teritoriju od Palestinaca i dovela ih na status, ne znam, nacije koja živi u getoima. Tako da ne bi ja tu taj pojas Gaze loše se završio po Palestince, a ne verujem da bi mi sad tu nešto bili Izraelci u toj celoj priči, tako da... Ali da li je realno sad, naravno ne tako, ali po tom scenariju, da li je moguće, da li je realno da opet Amerika napravi jedan takav pojas? Mislim da Amerika i Evropska unija, da svi veliki igrači su već umorni od ovih naših političkih igara i da je njima jedini interes da stave tačku.
I oni imaju taj jedan rezon koji ni ne shvatamo, ali oni ga guraju. To je onaj, baš kao što smo pričali malo pre emisije, mi svi sa prostora bivše Jugoslavije, kad se nađemo u Nemačkoj ili bilo gde, mi smo svi neki drugari i izlazimo zajedno i ništa nam ne smeta i sve je okej. Kad dođemo ovde, kao da smo došli na neku zračnu teritoriju, odmah počinjemo se svađamo. Oni idu tim principom da ako i ta Kosovo, buduća država Kosovo i država Srbija budu normalne države po evropskim standardima, onda je sasvim svejedno da li taj čovek koji živi tu je Albanac, Srbin, Mađar, Bosanac, kogod već. Znači, oni idu tim principom. Ajde, vi postanite normalne države u kome se poštuje zakon, u kome ne možete da uhapsite čoveka samo zato što je Srbin ili da uhapsite graničara samo zato što je Albanac. Ili, generalno, trebate da obezbedite svim svojim građanima uslove za život, pristojan rad i sve normalne stvari koje ti kad odeš u Nemačku, niko te ne pita da li si Srbin, Hrvat, Bosanac, Albanac, nego te pita šta znaš da radiš, to radiš, dobiješ pare za to i živiš kao čovek, u mogućnosti si da zadovoljiš neke svoje osnovne potrebe i nemaš vremena da razmišljaš o politici. I samim tim možeš da se uveče nađeš u kafani i sa Albancem i sa kim god i da se lepo provedate. Ovde u startu se mi opterećujemo sa tim glupostima i ja mislim da možda i dobro za nas to insistiranje velikih sila, to je neka vrsta odrastanja, da jednostavno se opametimo i da počnemo da gledamo bitne stvari u životu. Koliko... Insistiranje, na šta konkretno insistiranje? Koje insistiranje? Insistiranje na bitnim stvarima. Da li imate posao od koga možda živite? Da li vas država poštuje? Da li imate mogućnost da utičete na svoje okruženje, na svoje opštine, gradove? Da li vam je država prezadužena ili nije? Da li su vam političari korumpirani? Da li možete vi nešto da uradite po tom pitanju da bude manji nivo korupcije, da možete da putujete bez problema, da imate garant, da se ne sekirate da li će vaša deca sutra živjeti u normalnoj državi. To su sve stvari koje jedna država treba da obezbedi. Mi to sve stavljamo pod tepih zato što, eto Kosovo, čak sećam se, prošli lokalni izbori, nama je Kosovo isto bilo tema. Nama sad ispada da nam je i to što su nam, recimo, ajde sad pričam za Niš, to što su nam rupe na ulicama u Nišu ili što imamo posle svake kiše poplavu, da nam je za to kriv Kurti na neki način. Mi smo prestali da se bavimo bitnim stvarima zbog toga što non stop smo opterećeni rešavanjem stvari koje, nažalost, u ovom trenutku ne postoji rešenje koje je dobro za Srbiju. I to je jedina iskrena i poštena stvar koju sam čuo od predsednika u zadnje vreme, jer je napomenuo da će doći, on je pričao sa Kvintom i oni su mu rekli i on, nažalost, će morati ispred nas da izađe za neki dan, tako kako sam razumeo, i onda će da nam kaže, da objasni, da bi narod razumeo šta je to što će nas da dočeka, a što svi znamo, Kosovo je 100% pod kontrolom Kosova. Cela teritorija preuzeli su, severni deo Ibra smo mi kontrolisali, severni deo Ibra do 2012. Nakon toga mic smo izgubili sve. Mislim, moram da, moje lično mišljenje je da zadnjih nekoliko odluka su katastrofalno loše. Povlačenje srpske policije koji su naši naredili da vrate uniforme, povlačenje naših sudija, vi ste stavili onaj narod na milost. Izlaženje zapravo naših ljudi iz kosovskih institucija, to na tom mislim, da. Ušta. Mi smo ušli u kosovske institucije 2013-2014 nakon Briselskog sporazuma, ali smo tada ušli pod određenim garancijama i pod određenim uslovima. Bili su i izbori i sve živo. I pre toga, taj narod je sasvim lepo živeo, postojala civilna zaštita, bili su naoružani ljudi koji su održavali red i bezbednost na severu Kosova. Nijedan kosovski policajac nije spreman da pređe da uđe severno od Ibra. Sve je bilo potpuno pod kontrolom i uz pomoć Republike Srbije. Mi sad imamo tu situaciju, mi sad nije više jasno kako i na koji način će se distribuirati i koristiti pomoć koju Srbija preko kancelarije uplaćuje, kada ti više nemaš ni jednu instituciju na severu Kosova
koja je legalno i legitimno izabrana po kosovskom... Da li bi bile stvari drugačije da srpske opštine imaju srpske gradonačelnike? Sasvim sigurno. I da su ostali srpski policajci, i da su ostali srpske sudije. Pominje se ovih dana posebno ponovo taj briselski sporazum. Malo pa ga neko potegne. Kako kome odgovara do duše? U kom god smislu odgovaralo onom ko poteže briselski sporazum? Šta je zapravo taj briselski sporazum garantovao? A šta je loše, ako je loše u njemu? Sad, gledajući sa stanovišta Republike Kosovo, briselski sporazum je odličan sporazum. Jer im omogućava da na posredan način dobiju kontrolu i upravljanje nad jednim delom teritorije Kosova, severno od Ibra. A za uzvrat su pripadnici srpske manjine na Kosovo, odnosno većine na severu, dobili mogućnost da bitno utiču na svoje živote kroz sudstvo, zdravstvo, policiju, znači da oni budu većina u svim tim nekim organima na severu Kosova i da naravno formiraju i tu zajednicu. E sad je pitanje, od 2015. kada je sve to stavljeno na papir, sve stvari koje su trebale da se dese u korist Republike Kosova su se desile. Dobijanje pozivnog broja, učešće na olimpijadama, učešće u svim mogućim... Zašto se nisu desile nama? To je pitanje za našu vlast. Jer koliko ja pratim, mi smo jedno 15-20 puta objavili pobede od 5-0, ne znam koliko. Predsednik je čestitao, ima video da je čestitao Srbima zajednicu srpskih opština 2015. godine. Mislim, prošlo 8 godina od tada i nije dovoljno. Problem je u tome što političari, kad ih pitate, oni kažu mi radimo na tome, mi se trudimo, evo ne spavam noćima, sekiram se, svi me zovu. Nije to poent. Da li si nešto uradio? Konkretno, oni ništa nisu uradili da bi sačuvali interese. Oni su možda radili, možda su se trudili. Ali opet, kao inženjer, vi možete da angažujete čovjeka da vam zida zgradu i da se on stvarno trudi, dođe u 6 ujutru, da u 10 uveče ode, a da to što se zida se sruši. Da li mislite sada u ovoj postavci stvari da, eto, kad već pričate da je dosadilo Evropskoj uniji, Americi i sve ovo natezanje, da li mislite sada da može biti naloženo na bilo koji način, a nema čoveka na koga se ne može uticati čak ni na Aljbina Kurtija, bez obzira što mu do sad možda nisu našli nešto, ali naloženo da se formira zajednica srpskih opština, da ona ima ono čemu smo pričali, da se ponavljamo, mogućnost i zajedničkog pristupanja fondovima međunarodnim. Svakako će ljudi, Srbi, živeti bolje na Kosovu formiranjem zajednice srpskih opština. Da li je to realan scenario da jednostavno bude nateran Kurti da pristane na to? Pa to je jedini scenario koji je realan ovog trenutka, jer mislim da nema manevarskog prostora. Mislim da su već pripretili da će im ukinuti mogućnost da putuju, što je mnogo bitno za ljude koji tamo žive, da će im polako ukinuti pomoć i neke fondove. Tako da mislim da jedino ako Kurti odluči da izvrši političko samoubistvo i da odbije, evo vidimo i da ova Fljora Osmani isto je zagovornik da se to što prevede. Znači ne postoji niti jedna politička opcija sem Kurtija koja to ne želi. Da, upravo je Fljora Osmani danas i govorila o izborima, o tih 20% koji će potpisati peticiju i ponovo krenuti na izbore. Dakle, dala faktički mogućnost da, ne dala, ukazala na mogućnost, jer ta mogućnost postoji po Ustavu, ukazala na mogućnost da će u srpskim opštinama možda nakon ovih izbora gradonačelnici biti Srbi. Pa vratit ćemo se na ono što smo imali. To je onaj problem. Mi se bunimo, bunimo, sve izgubimo i onda na kraju dobijemo 30 ili 50% onoga što smo imali ranije i to proglasimo pobedom. To je taj najveći problem koji mi imamo i što ljudi zaboravljaju, ne pamte šta je bilo, kako je bilo i gde smo bili, šta smo radili. Znači, de facto mi imamo situaciju političku koja je iz godine u godinu dovela do toga da je Srbija svojevoljno predala u zadnjih 10 godina sve svoje ingerencije Republici Kosovo. Mislim, eto,
ko se još seća, ne dam Gazivode. Ne da ga je dao, nego je otišlo samo tako. I milion tih drugih nekih stvari. Znači, sve što se reklo neće, na kraju ispalo mora. I šta se desilo? Samo smo izgubili vreme. Evo, svi smo mi stariji nekih 7-8 godina, 10, i dalje smo zaglavljeni u mestu. Naravno, nekima je dobro, neki su sigurno unovčili odlično sve te priče, mi imamo već ozbiljne. Mislim, sad tu sad problem onog trenutka kad to sve bude pod potpunom ingerencijom vlade na Kosovu, njihove, da će neke stvari, pošto oni su isto sad u velikom pritisku od strane Evropske unije da uvode sve evropske norme i standarde i onda sad malo nema mesta za pojedine ljude koji su, za koje postoje indicije da su opasni kriminalci, a krili su se iza patriotizma, nacionalizma, zastave Srbije. I to pričamo o ljudima koji su i optuženi posredno za ubistvo Olivera Ivanovića, za velika brojna nedela. Evo sad postoji sad puno, baš taj nedostatak komunikacije, dvosmerne komunikacije i mogućnosti da sad nezavisni novinari, istraživački mediji vide situaciju na obe strane. Mi sad imamo tu neku priču da postoji nekih 11 laboratorija za proizvodnju marihuane u tom severnom delu Kosova, za koje mi ne možemo da proverimo da li su tačni ili nisu. Onda imamo priče o rudarenju bitcoina sa tom besplatnom strujom u svim zgradama opština na severu Kosova, što, ajde, može da bude dodatni izvor prihoda, ali pitanje je gde idu te pare. Da. Tako da sva što postoje, ali opet, upravo mi, što je najgore, živimo sve više u svetu u kome niko ne priča ni sa kim. Vlast ne želi da priča ni sa sopstvenim narodom, a kamoli sa nekim drugim ljudima. I nedostatak te komunikacije i mogućnosti da se dođe do pravilne informacije otvara prostor za raznorazne manipulacije i probleme. Napravit ćemo kratku pauzu, idemo na blok reklama, vraćamo se u studiju vrlo brzo. Pratite emisiju Izoštreno, gost je analitičar Daniel Dašić i evo, ne mogu da ne iskoristim vaše prisustvo ovde da ne prokomentarišete malo ovu Wagner, ne znam, aferu, kako bih je nazvala, pohod na Moskvu, marš na Moskvu, razrešenje krize u 24 sata, pojavljivanje Lukašenka i sada podizanje borbene gotovosti u Belorusiji. Znači, prosto se sve izdešavalo u 24 sata. A šta se tu izdešavalo zapravo? E sad, to je mnogo dobro pitanje i možda nije loše krenuti od početka. Znači, sve velike države, pa čak i manje, vrlo često imaju te neke paravojne formacije koje rade na granici zakona, ali možda čak i van zakona, a imaju neku vrstu kontrole od zvaničnih vlasti. Strane države, da, jasno. Recimo, mi to znamo, to su bili Arkanovci kod nas, Amerikanci su imali taj Blackwater, Rusi imaju Wagnerovce, imaju i one o kojima se manje priča, to su Šojgovi patriote. Tako da to su organizacije koje imaju svoj način regrutovanja ljudi i korišćenja, jer ako u današnjem svetu vrlo je, neću kažem opasno, ali nezgodno koristiti vojsku na način koji je onako malo diskutabilno po pitanjima morala i nekih ratnih prava i kodeksa, jer za to može da se odgovara. I onda zato se njima isplati da uzmu, recimo, Wagnerovci, njih vodi kriminalac. Oni su imali od 3 do 5.000 ljudi, obično neki stalni sastav. Uglavnom su bili angažovani da daju podršku raznoraznim diktaturama po Africi. To su ljudi uglavnom osuđenici. Da, oni su, njima prioritetni cilj su silovatelji i ubice, baš zbog tog nivoa nemanja morala i odgovora. I apsolutno poštovanja naredbi onoga koji im daje pare. Plate su dobre i za Rusiju, znači to su neki 2 do 4 hiljade evra prema tim nekim informacijama.
i oni imaju tu privilegiju da ukoliko im se nešto desi da mogu da njihove porodice budu, da dobiju neku penziju do kraja života. E sad, to je ta jedna strana priče, a oni su međuvremenu postali mnogo moćni zato što su vrlo bitan igrač u Mali, u Centralnoafričkoj republici i u nekim delu gde postoje dijamanti i neki drugi vrlo retki i traženi elementi. I izgleda da je, svi smo pričali da je neko Putinu napunio uši da će, ne znam, za 2 meseca da osvoji celu Ukrajinu. Vrlo je verovatno da je možda deo te priče došao od ljudi iz Wagnera, jer su oni pred ratu u Ukrajini, oni su im podigli broj na nekih do 20 do 50. Vrlo je teško tu sad doći jer su svi, recimo, jedne zapadne, zapadni izvori barataju s jednom brojkom, ruski izvori sa drugom brojkom, ali de facto napravili su jednu vrlo jaku, dobro organizovanu jedinicu koja je trebala da da tu ključnu prevagu u izvođenju specijalnih operacija u Ukrajini i, nažalost, ispalo je totalni fijasko. U zadnjih godinu dana se sve više pominju Šojgujevi patriote koji tu ulaze. Oni imaju drugačiju formu, imaju bolje plate, opet nezvanično između kao 8 do čak 16 hiljada evra mesečno. Oni regrutuju uglavnom iskusne vojnike, specijaliste i nemaju u svom tom delu zatvorenike, ali oni, recimo, ukoliko se nešto desi bilo kome od njih, oni nemaju nikakve beneficije. Sad, da se vratimo na taj dan. Sve je počelo tako što je Wagnerov, šef Wagnera, je optužio da su pojedine ruske jedinice namerno njih gađali i pokušavale da unište na ukrajinskom frontu, onda je povukao te neke svoje snage i onda je kao prešao 750 km u jednom danu, došao na samo 200 km od Moskve i onda je to odjeknulo kao gotovo, sprema se prevrat u Moskvi. Mislim, ako pogledamo brojke, on je se evo sada i sam izjavio da nekih 5000 ljudi je bilo u tom konvoju koji je posle otišao za Belorusiju. Rusku prestonicu brani Nacionalna garda koja po najkonzervativnijim procenama ima preko 300.000 vojnika, a da ne pričamo o nekim drugim elitnim jedinicama koje se tu nalaze. Tako da, sama Moskva je branjena još iz vremena hladnog rata sa prstenovim brojnim raketama i kratkog i srednjeg dometa i tu je bukvalno su skoncentrisane velike snage. Upravo zbog toga, šta je zapravo onda bio cilj cele te ujdurme, jer ja nikako drugačije ne mogu na to da gledam. Oni dolaze navodno, jel te, prelaze 700, neki nad ljudi prelaze 750 km u jednom danu, 200 km od Moskve i onda odjednom volšebno se pojavljuje Lukašenko, poziva Prigožina u Belorusiju, ovim članovima Wagner grupe se nudi da se potpiše neki ugovor direktno sa Ministarstvom odbrane Rusije. Šta se tu, čija je to igranka i šta se zapravo time htelo da postigne? Pa mislim da je Šojgova igranka, jer Putin je definitivno malo otišao nakon svih ovih problema i svega. Njemu je dosta pala ta i popularnost i poverenje da je on lider koji može Rusiju da vodi, jer je ova, recimo, to jeste bruka. Ne znam ko je to organizovao, ali samo to što je neka jedinica 750 km prešla prema Moskvi u jednom danu, to ni Nemci nisu uspeli da urade u svoje vreme, je veliki problem. Mislim da to taj sukob između Wagnera i Šojgove. To je trebalo da destabilizuje Putina, odnosno da negde uruši kredibilitet kod njega. Pa bilo ono, jedna zemlja, dva gospodara. Ili možda to je bila poruka Putinu, to je bila kao ona pobuna JSO-a kod nas, koja je bila kao lepa za medije i za ovako, ali u suštini je bila jedna vrsta političke. Mislim da je Wagner dao neku poruku Putinu da se odluči da li će ići sa Šojgom ili će ići sa njim i da je onda u dogovoru sa Lukašenkom rekao, ajde evo ti ovi Wagnerovci. Ko je bio u dogovoru sa Lukašenkom? Pa Putin. Čiji je dogovor to? Putin najvećnije rekao, ja ne znam šta ću više s ovim, parafraziramo i totalno... Dobro, recimo sad da pričamo, da. Kao, ja ne znam šta ću više s ovim da radim, istrošio sam ga, nije se pokazao dobrim, evo ti ga tamo. Vidjet ćemo koliko je to dugoročno dobar, jer su Wagnerovci dosta idealizovani u Rusiji kao
super vojnici, super ljudi i pri tome se zanemaraju brojni ti problemi koje oni čine kao bivši osuđenici i ljudi sa vrlo problematičnim moralom i sa svim. Tako da moguće da je Putin odlučio malo da se okrene više ovim snagama, para vojnim jedinicama koje su... Ali ovo je meni izgledalo kao klasičan... Klasično odvlačenje pažnje od nečeg drugog, što mi nismo videli. Ne znam, jer je odjedno sve... Da, odvlačenje su ti neuspesi, jer mi kad pogledamo, evo, današnju liniju fronta, sve ono što Ukrajina nije kontrolisala pre ovog rata, što je bilo deo onih pobunjenih republika, to Ukrajina i dalje ne kontroliše. Samo što u tim pobunjenim republikama je sada ruska vojska. Znači, nijedna ni druga strana nisu se mrdnuli značajno na jednu ili na drugu stranu. Znači, Rusi nisu osvojili ni pedalj novi Ukrajine, a Ukrajinci nisu povratili natrag ništa. Tako da su... Ovo je bila neka... Moguće da je... Jer plaćenici su čudo, mislim, za pare. A što znači dizanje borbene gotovosti u Belorusiji u momentu kad Lukašenko dovodi ovo, kako se, Prigožina i dovodi ga, on stiže u Belorusiju. Belorusija stiže... Šta znači dizanje borbene gotovosti? To su te političke igre, evo, kao i kod nas. Kad se desilo ono na Kosovu da su, ne znam, uhapsili, mi smo podigli borbenu gotovost i šta? I od predsednika, svi znaju da nijedan naš vojnik ne sme da pređe granicu sa Kosovom, jer to povlači ogromne reperkusije. Ali opet, ti uzmeš odavde... Ali dobro, tu bar postoji neko logično opravdanje. Dižemo borbenu gotovost jer naše ljude na Kosovu hapse. Zašto Lukašenko diže borbenu gotovost u momentu kad, ne znam, dovodi ovog čoveka i protiv koga je upereno to dizanje borbe gotovosti? Pa to su reality show-ovi. Jednostavno da bi se ljudi... Zato ti kažem, sve mi izgleda kao skretanje pažnje za nečega mnogo većeg što mi ne vidim. Jer svaka akcija mora da ima svoju neku svrsishodnost i opravdanje. Znači, vi podižete borbenu gotovost da biste povećali brzinu reakcije na nepredviđene neka dešavanja. I u slučaju ovoga na Kosovu i u slučaju ovog u Belorusiji potpuno bezrazložno i bespredmetno trošenje goriva i maltretiranje ljudi, moram to da kažem. Jer nit nas, Albanci, mogu da napadnu ni na koji način, nit mi možemo tamo da preskočimo granicu da im pomognemo, pogotovo ne sada kada smo povukli sve naše policajci, službe i naše sudije i tako dalje. Tako da jednostavno dešava se jedna ta igrarija koja kod ljudi, glasača, treba da napravi utisak da eto, ovi političari nešto rade. Govorimo sad o našoj situaciji, jer sad nekako izgleda baš isto. Isto, pa sve se svodi. Svi su oni, mi kad se šalimo, volim da kažemo, su svi išli u srednju diktatorsku školu i svi su učili svoje te iste neke predmete, kako manipulisati ljudima. Jer kad nema šta da uradiš, ti napravi, potpuno je bilo bespredmetno po meni, prvo ono vanredno stanje koje je uveo Putin u Moskvi. Uveo policijski čas, patrole, 300 čuda. To je tek bilo totalno bezrazložno. On da je hteo, on je mogao, ne znam, jednom danu da u potpunosti, da kažem, dezintegriše svih onih 5000 vojnika sa svom onom opremom, ali očito to su te neke igre, nekoga je savjetovao ili njega ili ove druge ili se nisu dogovorili. Znači, pitanje je stvarno, to su neke stvari koje su van bilo kakve logike razuma, da vi sad možete da nađete da je tu bilo. To je najvjerojatnije bila neka politička igra koja pitanje je da li je ostvarene kao što treba. Ali ja mislim da na kraju bukvalno se sve svodi na to da je Putin, ono, dosta mu je više ovih Vagnerovaca i gledao je kome da ih utrapi. I onda ih je utrapio Lukašenku. Sad vidjet ćemo to dugoročno kako će da se pokaže na spoljnu politiku Moskve, koja je preko Vagnerovaca imala vrlo, vrlo jako uticaj u tom delu Centralne Afrike. Asad, čuveni, i taj deo konflikta koji se još nije sredio i tamo su Vagnerovci bili vrlo jaki.
Tako da Sirija je ipak još uvek jedna vrlo značajna zemlja gde Rusija ima svoju jedinu prekomorsku... Ili će sad da se krene iz Belorusije preko novih Wagnerovca, koje će Prigožin, ja sad samo... Možda je to deo te cele i Trumpe da je dobio ovo, kako se zove, nuklearno oružje, dobio sada Lukašenko od Rusije. Prebacio je deo svog nuklearnog arsenala u Belorusiju, tako da sve to neka igra plašenja, ono što bi se reklo, ko će prvi da trepne. I mislim, opet, nažalost, samo da se vratim na onu ključnu, evo dve godine skoro, koliko ima, kako je taj rat, svi su tu gde su bili. Jedina razlika što su sad ruske trupe na onim pobunjenim teritorijama unutar Ukrajine, nisu osvojili nikakav značajni deo Ukrajine nakon toga. Samo je rezultat da je ogroman deo Ukrajine uništen i da je i jedan i drugi predsednik, i ukrajinski i ruski, naravno mnogo više Rusi pošto imaju više materijala, sad pribegavaju onom najgorem delu, znači granatiranja onim raketama, samoubicama na civilne ciljeve. E sad, kogoda je porušio onu branu, to je isto, znači, neviđen zločin, kao kad bi nama neko srušio Đerdap, to je strašno. I to su te neke stvari, znači, samo pokazuje tu nemoć tih političara. Prošli put ste rekli, Putin ovaj rat ne može da dobije, ne sme da ga izgubi. I to je jedna pat pozicija, vrlo teška za njega. Pogotovo što to košta. Košta i u životima, i u parama, i svakako košta. Sad kad se vratimo opet na Wagnera, a Wagner je bio jedan veliki proizvođač novca, bez obzira što oni koštaju. Sve te, da kažem, davanje zaštite tim diktatorskim režimima u centralnoj Africi... Je dobro plaćeno. Da, izuzetno. I u robi, i u tim traženim metalima, koji su vrlo popularni na tržištu, imaju dobru cenu. Tako da su, ne znam, na duže staze kako će to ispasti. Moguće da je to jedan i deo smirivanja situacije u Rusiji. Mislim, ako gledamo realno, Wagnerovci jesu kriminalci, čisti kriminalci i okretanje ka Šojgu i ka opet paravojnim jedinicama koje su... Ali umerenijim, je li tako? Da, koji su od bivših vojnika, može da deluje kao pozitivno i možda to može da bude neki znak da će eventualno u nekom... Ono malo pre kad smo pričali Palestina i onaj pojas, meni više deluje da će, nešto se priča o julu kao datumu kada će Evropa i Amerika izaći preko prostredika sa svojim nekim, da se vratimo na situaciju od pre dve godine, da sve one pobunjene republike dobiju eksteritorijalni status, da nisu ni ruske, a nisu ni ukrajinske i da se to, ne znam, oroči na 10-20 godina dok se završi obnova i sve živo i da im se onda pusti mogućnost da same na nekom referendumu ili šta god izglasaju gde će biti. Kome carstvo će se privoliti. Odnosno da bude nemoguća misija da iz rata izađu svi kao pobednici. Da. To može da bude jedna i ne. Mislim da je to neki pokušaj da se da mogućnost svakom, ono pričali smo, časni izlaz je ključ završetka svakog rata i to je ono što... svakog sukoba, da ne kažemo, rata. I to je ono što je sada Kurtiju ponuđeno maksimum. De facto su, Kosovo je daleko više dobilo od svih ovih sporazuma od Briselskog pa nadalje nego što je dobila Srbija. I sad baš to insistiranje Kurtija da i tu jednu jedinu stvar koju smo možda trebali dobijemo da i to ne da. I ono što toliko nervira Zapad, zbog čega može se desi da Kurti vrlo brzo ode u političku istoriju. Hvala vam veliko što ste bili gost televizije Belami. Hvala vam na pozivu. Hvala vam, poštovani gledoci. Ostanite uz Belami. Prijatno veče. Gledanje.